Silazak u nepoznato je moj prvi roman, moj roman Prvenac, knjiga koja je doživela objavu na sajmu prošle godine u Beogradu. Imala je beogradsku promociju 15. maja u biblioteci Petar Kočić, gde su gostovali Predrag Petrović, profesor Beogradskog univerziteta, književnik Dragoljub Janojlić i fragmente je čitala Jasmina Dimitrijević, iz glumica pozorišta Joakim Vujić u Kragujevcu. Ova promocija, na ovoj promociji veliku čast će mi ukazati moji gosti, Dragoljub Janojlić, književnik, Slobodan Todorović Toki, takođe književnik, dok će fragmente iz knjige govoriti Biljana Popović. Jednog jutra moja cimerka i koleginica s fakulteta Ceca zakucala je na vratu moje sobe. Bilo je oko 7 sati. Znala sam to nepogrešivo jer je Ceca svakog jutra ustajala u to vreme. Ceca je poticala iz Velike Plane i obratila mi se pitanjem u kojem se osjećao karakterističan kosovsko-resavski akcenat. Sandra, mogu li da uđem? Uđi, odgovorila sam. Ceca me je zatekla kako sedim ispred kompjutera i dobujem prstima po tastaturi. Ona je znala da, od kako sam se zaljubila u Srđana, imam običaj da provodim besene noći i pišem. Ova knjiga ima jedan značajan edukativni moment, zato što je glavna junakinja zaljubljena u dvojicu muškaraca, Mihajla Đorđevića, koji je oženjen i mnogo stariji od nje, i u kolegu Srđana sa studijske grupe. Ona će tokom romana da ima iskupljenje za greh što je nesmotreno volela oženjenog muškarca, tako da roman je veoma i poučan. I koliko su ljudi zainteresovani za ovakav stil? Mogu da se pohvalim da su svi komentari, oni koji su pročitali knjigu, jako pozitivni.